Pozdrav svima, dobrodošli u poruku koju treba da čujete. Ova poruka će naći one koje treba da nađe u pravo vreme kada treba da je čuju. Poruka se može odnositi u celosti na vas ili neki njen deo. Može se odnositi na neku vama blisku osobu takođe. U svakom slučaju, ukoliko vas je ovaj video pronašao, sigurno postoji neki njegov deo koji treba da čujete ili se cela poruka možda u ovom trenutku odnosi na vašu situaciju. Nećemo birati grupe, nego ćemo izvlačiti iz ovih dekova karte da vidimo šta je to što univerzum želi da vi čujete. Krenut ćemo ovako. Da vidimo neku glavnu temu ili početnu poruku. Treba da budete svesni ko ste i šta zaslužujete i da ne prihvatate ništa manje od toga. A s druge strane, ne treba da radite to iz ega, nego iz srca. Čistog srca i sa pozitivnim namerama i sa ljubavlju. Sa ljubavlju prema sebi i ljubavlju prema drugima i sa poštovanjem i samopoštovanjem. Treba da znate ko ste, šta ste, koliko vredite i da ne ugrožavajući nikoga jasno zahtevate to što zaslužujete. Dakle, osvestite tu kraljicu u sebi. Osvestite da vredite i da zaslužujete. To je ovako prva stvar. Sad ćemo da vidimo kakve su poruke za vas danas. Ispalo je. Ovde imamo Muse of Materials. Opet je u istoj energiji moći, samopouzdanja. Današnja poruka je bukvalno jedna ogromna podrška, jedan podstrek vašem samopouzdanju. Podsjetnik na to ko ste i šta ste. I vi ste na početku nekih planova za neke mnogo lepe stvari koje tek treba da se razviju. U vama se rađa jedna vatra, jedno samopouzdanje, jedna nezaustavljiva sila koja još nije krenula u svom punom sjaju da ide napred, ali u vama sazreva neki plan i to sazreva sa mesta samopouzdanja, vere u sebe, pucate visoko. Ako ne pucate visoko, onda je ovo podsjetnik da vi možete mnogo više i mnogo bolje. Svako od nas ima to nešto u sebi, što je možda kod nekih prigušeno i potisnuto. Možda se nametnuo neki osjećaj žrtve, možda nas je prosto događaji su nas malo obeshrabrili, ali ovde vidim tako jednu veliku silu hrabrosti i samopouzdanja i vere u sebe i strasti i spremnosti da se prate svoji snovi i svoja strast. To se rađa upravo. I nemojte da upadnete u zamku nekog straha da pokažete ko ste, da se suzdržavate. Nemojte se suzdržavati i nesebično dajte, ali se takođe otvorite da primite sve dobre stvari koje vam se nude. Otvorite se, povećajte svoj kapacitet da primite.
kad bilo šta pokušavamo da manifestujemo, da ostvarimo neki cilj veliki, nekada nismo na energetskom nivou spremni da primimo nešto tako krupno što smo se usudili da želimo. I to može da nam stvara tu neku prepreku, da jednostavno taj naš veliki cilj ili veliki plan ne dolazi jer mi nismo pripremili svoj energetski prostor za to. Nismo osvestili da smo zapravo kao kraljica i da mi možemo da želimo velike stvari i da imamo velike planove. Znači, da se otvorimo, da povećamo taj kapacitet da primimo dobru energiju. Da vidimo. Imam ovde opet indicije da se radi o nekim veoma lepim poznanstvima i nekim lepim počecima vezano za osobe koje smo privukli u svoj život i sa kojima smo se nedavno spojili. Za neke tek treba da se pojavi ta osoba koja će nam doneti tu neku potpuno novu energiju i preko potrebnu motivaciju i to neko samopouzdanje i povećanje vibracije kroz te pozitivne emocije, kroz partnerstvo, kroz podršku, kroz uzajamno poštovanje, ljubav, davanje, primanje. Povećavamo kapacitet da osjećamo. Na početku smo nekih mnogo lepih, značajnih nekih odnosa koji mogu da se razviju u nešto dugoročno, u nešto veliko, nešto krupno. Ali od nas dosta zavisi koliko ćemo da se otvorimo za tu vezu ili za taj odnos ili za tu neku drugu osobu koja nam donosi u život tu novu svežinu i koja budi u nama tu strast za životom i tu pozitivnu energiju. Otvorite se za ljubav. Stvari koje vas plaše i za koje mislite da vam ne idu i da nisu dobre u vašem životu su izazvane u ovoj konkretnoj situaciji vašim razmišljanjem i vašim nekim možda neka navika da se na nekom nivou osjećamo kao žrtva okolnosti, a ovo je podsjetnik da čim malo sebi damo dozvolu da se opustimo, čim dišemo, čim zastanemo, čim pogledamo malo u sebe, pogledamo malo stvari drugačije, iz drugačijeg ugla i prestanemo po navici da okrivljujemo okolnosti za našu situaciju ili za naš spor put ka uspehu ili za neke neuspehe. Kada osvestimo to, kada usporimo, kada zastanemo, taj poves sa očiju će pasti i shvatit ćemo da zapravo nisu to rešetke oko nas, ništa nas ne drži zarobljenim, to je sve bilo u našim mislima, naše misli su naš zatvor. To koliko možemo dobrog da primimo, koliko možemo brzo da dođemo do svojih ciljeva i do sreće i do ispunjenih odnosa,
to je povezano sa tim šta mi verujemo da je istina, da li verujemo da smo žrtva okolnosti ili verujemo da je moć u nama i da mi možemo da promenimo okolnosti u svom životu tako što ćemo prvo promeniti način na koji razmišljamo i prestati da okrivljujemo okolnosti i da se žalimo na ono što nam ne ide i da okrenemo fokus ka svojim planovima i ka svojim ciljevima i da osvestimo da zaslužujemo te ciljeve i da se otvorimo da primimo te pozitivne emocije, pozitivnu energiju koji će se pojaviti. Znači, pojavljuje se nešto, neka osoba ili neka šansa da ostvarimo nešto. Treba da se otvorimo, da poverujemo da je to za nas moguće. Da vidimo još. Ukoliko nas okolnosti zadržavaju i ukoliko okolnosti čine da se osjećamo kao žrtva, ako smo poverovali, zahvaljujući stalnom bombardovanju nekim tom ispiranju mozga od ljudi koje čujemo nesvesno možda, čujemo stalno neke negativne rečenice, neke stavove da nešto ne može, da se nema, da to ne može tako, da samo srećnici mogu nešto da postignu i tako dalje. Znači, ovdje treba da se malo odvojite od toga, da se otvorite za sve dobro, a da jednostavno isfiltrirate te uticaje, to što slušate, čitate, gledate, sa kim razgovarate i sa kim se družite, jer to utiče na vašu energiju, a samim tim i na vaše uverenje koje vam kreira i na vaše očekivanja koje vam kreiraju vašu budućnost. I upravo, znači, to je ono sa čim treba da se prekine. Znači, mora da, potrebna je neka promena. Potrebno je da stari načini razmišljanja jednostavno nestanu kako bi ustupili mesto za neke krupne stvari koje vi i želite i zaslužujete. Neki od vas su započeli nešto novo ili imaju neki plan. Rešili su da grade nešto. I postoji ta doza straha i donekle nemogućnost da se poveruje. Kao da je nešto suviše dobro da bi bilo istinito, ali ako se setite da ste vi kraljica, kralj, da ste vi u svom životu vladar i da vi odlučujete šta je za vas moguće, onda se otvarate za sasvim nove mogućnosti. Nekada je potrebno da se osamimo i da jednostavno se malo izolujemo od nekih ljudi ili od nekih stvari i okolnosti ako ustanovimo da oni nisu dobri za nas i za naš prosperitet. Hajde da vidimo još. Samo napred, znači slušajte svoju inspiraciju i svoju strast. Ovo je sada vreme kada ćete imati nalet inspiracije. I imat ćete bukvalno jednu vatru u sebi
i imate veliku mogućnost da sada dostignete taj momentum, znači da bukvalno krenete nezaustavljivo napred. Vreme je da se taj povez sa očiju skine, te iluzije, ti strahovi i da jednostavno se rodite kao nova osoba. Da sahranite te strahove i taj osjećaj da ne zaslužite, da niste dovoljno dobri, da je nešto suviše dobro za vas. Čak i ako je to podsvesno, znači treba to jednostavno osvestiti i raščistiti sa tim, jer vas čeka nešto krupno. Definitivno. Znači, čeka vas nešto krupno, veliki uspeh u skladu sa onim što vi jeste i što vi istinski želite. Hajde da vidimo još šta univerzum želi da vam saopšti po pitanju tih novih događaja, planova, promene vaše energije. Neki od vas ovde nose neki teret na svojim leđima i osjećaju kao da su odgovorni za neke stvari za koje nisu, možda za probleme drugih ljudi u okolini. Ovde je važno da se postave granice i da shvatite da to nije vaš teret, to nije ono što vi treba na svojim leđima da nosite. Vi niste odgovorni za nečiju sreću i za to što neko ima nekih problema, a pritom se samo žali, i to je upravo ono, znači neko ko vam se non stop žali i istresa na vas svoje probleme, a pritom ne pokušava da ih reši, nego se žali da bi se žalio, nije na vama da se vi osjećate loše zbog toga što neko prosto voli da bude nesrećan, po znacima navoda. Svi mi težimo sreći, ali neki ljudi su se uživali u tu ulogu žrtve i jako je bitno da postavite granice i da presečete neke takve odnose ako postoje u vašem životu, jer će vam sada to biti jako važno da jednostavno svoju energiju očistite od takve nekonstruktivne negativnosti, kao da postoji konstruktivna negativnost, ali hoću da kažem, ako vam se neko obrati za pomoć i vi možete da mu pomognete i on prihvati vašu pomoć i radi na tome da poboljša svoju situaciju, to je onda sasvim u redu. Ali ako vam se neko svaki put kada se čujete ili vidite stalno žali na iste stvari, a ne radi ništa na tome da promeni to, onda je to prosto toksično i to je nešto što vas otežava i prema čemu treba da postavite granicu. I zbog toga i treba da se možda i izolujete ukoliko ste previše pod takvim uticajem, jer to utiče svesno ili nesvesno na vaš doživljaj života i sebe i na podsvest vašu. A podsvest je ona koja kreira sve stvari u našem životu. I zato je jako važno čime je hranimo. I imamo duboko isceljenje, fizičko i emocionalno. Uvek nam je svima potrebna neka vrsta isceljenja. Ovde je sad akcenat na tome. Imam utisak da ste u zadnje vreme možda bili previše meta ovakvih okolnosti ili ljudi, da se previše negativnosti istreslo na vas, previše tereta koji nije vaš lični. I treba da postavite granice prema tome šta vi treba, zašto ste vi odgovorni, a zašto niste.
a vi ste zapravo odgovorni za svoj život. I naravno, ukoliko imate maloletnu decu, odgovorni ste i za njihov život, ali sve drugo van toga, za druge odrasle ljude i za njihove probleme niste odgovorni. Podizanje vela, kaže, preispitivanje svega, sve što nije u skladu sa vašim najvećim dobrom mora da ode. Kao da je potrebno neko veliko spremanje života u ovom trenutku, da bismo očistili sebe i svoju energiju, kako bismo mogli da budemo spremni za ostvarenje i za neke nove događaje i doživljaje i za to da nam se pojavi prava osoba. Za neke se pojavljuje ta prava osoba konačno, ali da to ne bi bio samo još jedan neuspešan pokušaj. Ono što nam ovde poruka govori jeste da mi moramo sebe i svoju energiju i svoje razmišljanje da promenimo i da pripremimo, da se otvorimo, da budemo na istom nivou vibracije kao to što želimo, da budemo ljubav, da budemo pozitivni, da vodimo računa o sebi i da postavimo zdrave granice prema stvarima koje nam narušavaju energiju, da se oslobodimo stvari koje nam ne služi. Možda mi lično imamo neku naviku lošu da se žalimo ili da pričamo negativno u glavi o sebi ili nešto tog tipa, ili drugima da se žalimo, ili da prosto postoje razne štetne navike koje treba da osvestimo. Svi smo ljudi i svi smo skloni tim greškama i tim prosto nekim stvarima koje nas udaljavaju od onoga što želimo da budemo. To je sada ovde u fokusu promena energije kako bi se pripremili za neke mnogo bolje stvari. I kaže jump in. Kažete da promeni, uskočite. Nešto će se ovde vama ponuditi novo, što ćete vi možda osjećati da je previše dobro da bi bilo istinito, ali vreme je da budete kraljica, da budete kraljica ili kralj, da budete zvezda svog života, da osvestite da vi zaslužujete velike stvari i svoje snove, jer ne biste imali te snove i te želje da ne možete da ih ostvarite. Jako je snažna poruka da napravite taj bukvalno preokret u svom razmišljanju, da se okrenete pozitivnim stvarima i da verujete u sebe i u svoje sposobnosti i da verujete da vi zaslužujete i da se ne plašite da se otvorite i da pružate i dajete, ali s druge strane da budete svesni stvari, osoba i okolnosti koje mogu da vam naruše energiju i koje jednostavno treba da imaju ograničen pristup vama, vašem životu. Da vidimo još. Da. Verujte pre nego što vidite. Verujte da možete i da ste već ostvarili to što želite i vidjet ćete to u svojoj stvarnosti. Znači, verovati znači doživeti, odnosno believing is seeing. Ne znam baš najbolje, da nisam prevela možda dobro, ali s jedne strane ono za što vidimo dokazu, to verujemo. Međutim, ako verujemo u nešto, ubrzo ćemo vidjeti dokaz da je to tako. U svom životu mi vidimo stvarnost u skladu sa onim u što verujemo.
Ako verujemo da su svi muškarci takvi i onakvi, da svi varaju, mi ćemo sretati samo muškarce koje varaju. Ako verujemo da su ljudi dobri, da žele da nam pomognu, pojavit će se gomila ljudi u našem životu koji žele da nam pomognu. Ako duboko verujemo u nešto, to vidimo u svojoj stvarnosti. To je ovde suština. I da vidimo još jednu poruku Oracle karata. Imamo opet poruku da ono što nam ne služi, a zašto se možda grčevito držimo i dalje, a trenutno je uzdrmano u našem životu. Ako nam se ljulja neka situacija, veza, posao, možda je jednostavno vreme da se to sruši, da bi ustupilo mesto nečemu boljem i vrednijem za nas. Imamo plešite sa životom, uradite nešto da promenite svoju energiju. I znači, dragi moji, sve je u znaku pripreme svoje energije za lepe i velike stvari koje dolaze. Očekujte fantastične stvari, očekujte čuda, iskreno verujte da zaslužujete i da su čuda moguća ako verujete i radite na njima i uglušite se o sve negativne stavove i razmišljanja koje vam ne služe. I vidjet ćete u svojoj stvarnosti ono o čemu maštate i u šta verujete. Kad poverujete da je zaista moguće i da je to za vas moguće, jer ste vi kraljica, kralj vašeg života i vaše sudbine. Ja vas pozdravljam i želim vam sve najlepše i vidimo se u nekom novom čitanju.